Neko je provalio. Nisi ni zarežao. To je đubre. Nisi ga izbacio. Dijana je oteta. Čekamo te u začaranoj šumi. Dođi odmah. Mamu im jebem. Idem po pištolj. Spremi se. Si gotovo? Kas tu sranje? Skini taj saku, smrdećeš se i polazi. Brzi ste, profesore Misterija. Ko ste vi? Ja sam Jakob, a ovo je moj prijatelj Nebojša. On je nem, kao i ovaj majmun ovde. Poljako ja ovo. Šta vas dvojica hoćete od nas? Mi smo pasionirani ljubitelji stripa. Moj omiljeni junak je Zagor, a vi ste njegove ljubimci. I pošto imamo para kao blata, odlučili smo napravimo opklad. Ljudi, mene to zajebavate. Naprotiv, gospodine Misterija. Čitajući vaše avanture, pitali smo se koji bi od vas dvojice preživeo u začaranoj šumi. Ali ovo je srpska šuma, najopasnija od svih avantura koje ste do sada imali. Jebote, gde sam i došao u Srbiju? Znam. Ali zato prihvatite našu ponudu. Da čujem o čemu se radi. Dijana je zarobljena u šumi, a vi imate tačno 2 sata i 14 minuta da je spasite. Šta ako ne prihvatim ponudu?
umreći u najgorim mukama. Logično. Ali ne razumem u čemu je vaša opklada. Ja sam svoj novac stavio na Zagora, koji je već u šumi i ima oko 15 minuta prednosti u odnosu na vas. Moj prijatelj tvrdi da je Zagor feget. Oteli smo i Čika i ubacili smo ga u šumu. A tamo je Dijana već vezana. I vidjet ćemo da li je Zagor feget kao što se priča po kraju. Ima vezanu ženu i vidjet ćemo da li će iskoristiti priliku. Sve mi je jasno. Samo mi jedno nije jasno. Što ste mi bre razbucali sobu? Pa jebi ga. U redu, feget! U redu, fegeti! U redu, fegeti! Ovo radim samo zbog Čika. Bio bi tužan kad bi se javno saznalo da je Zagor feget. U redu, evo ruke. A jedi bre govno. Ohohoho, koga to moje oči vide? Ne seri bre matori, je li ovo glavni ulaz u šumu? Jeste Martin, karta košta 500 dinara. Životinji me zabreni ulaz. I što onda ćemo vuda? Bože, kakav kreten, mislija smo budala ako smo Amerikanci. Ta Kenjaš bre kako se zove i mene ujedaju bre. Jebe mu mater, kako je ovo izveo? Ta Kenjaš bre kako se zove i mene ujedaju bre. Jebote pa ovo deja vu. Ajde matori, daj dve karte. Karta je 2000 dinara. Molim, pa malo pre bilo 500. Je bilo pre nekoliko minuta, sve ne skočilo. Drži i vrati kusur. Imate još sat vremena da spasite Dijanu. Znači, ovo je ta začarana šuma. Jebote, nevidljivi čovek. Si čuo? Neko treba našu pomoć. Ma, idemo. Ko ih jebemo?
Bila je dojava muzika za trčanje, a? Šta je ovo? Ko je bre ovo budala tamo? Dijana. Poljako java, boli me slezina.